Dragi dnevniče, ipak ostajem u ovoj školi. Mama i tata kažu da svi zaslužujemo drugu šansu, pa tako i moji školski drugari. Odlučila sam da im danas priđem i pokušam iznova da se sprijateljim sa svojim vršnjacima. Joj, bruda, je smora na nastavnici iz biologije. Hoće da me obori, ja imam tri dvice, ona nije normalna, majke. Ma meni spucala keca ko kuća, ja se svačao sa njom i ona me izbacila s časa. Joj, ako nema šta ne predaje biologiju, razmak je između zubaka, bas nad Evropske unije. Joj, šta je reče i ostade truda. Joj, vidiš, danas imamo biologiju. Mogli bi joj neki problem napraviti. Ma nju ništa lakše ne napraviti problem. Glava je oko afrički boler, velika, a prazna. O, brat, tvoj lijepi plačice, šta ima kod vas? A Jessica, me ahmedi. O, šta ima Raja, ima li treba kod vas? A bilo je prije, i znaš što ste čela za mnom? Ja, čuj ga. A reć kad si prestao? Prosto mi kroz telefon. To, imaš fure ko Srbija bude. Ja, vidi mi Tarku glavu isto kinder jaje. A pušni balon glavu, smrzo se ovdje, zaledi se, hajmo u školu. Hajde što gledaš, hodaj. Cure, kako vam je bilo na vikendu? Meni je bilo ekstra, bila sam na skijanju sa prijateljima. Ja, blago tebi. Tebi je bilo baš super. Ja nisam uspjela ni pred zgradu izaći. Učila sam biologiju. Joj, ne spominji mi, molim te, biologiju. Zlo mi je, moram ispraviti ocjenu. Eneh, mogu ja to. Jao, vidi ti oni, jel to na nama prilazi? E, cure, šta ima? Šta je, šta ti treba? Šta hoćeš od nas? Dajte, cure, zašto ste takvi? Pustite i neka kaži. Kako si provela vikend? Ma lijepo, bila sam kod Nane i na Trebeviću. Jesi li učila biologiju? Joj, ti pitanja, pa naravno da si učila biologiju, jel da? Mislim da si dovoljno vremena bila s nama, ajde bježi. Esma! Nastavnice, ja sam uglučio da odgovaram. Ma super, a kad ćete ti misli odgovarati? Po 31. februara danas. A koji ti dođe to dan? O, jesi glupa. A glupa, jel? Hajde sad fine izađi pred tamo. Sve trči pa zapinje. Reci mi, što znaš o zgleokarmu? Ništo, ko što je rijeme. Pa lijepo, dosta znaš o njima. Pozor. Hajde sad vrati se fino na mjesto, evo tebi jedan. Hvala. Mogu ja vas nešto pitat? Izvoli. Koliko vi četku koristite da stavite puder na vaše lice? Pa tu ne treba četka, tu treba lopata, ja. E pa da znate da ja vas dvojicu više neću trpiti. Sad i jedan i drugi ispred mene kod pedagogice. Pedagogice, ja ovo stvarno više neću trpiti. Njih dvojica konstantno ometaju čas i nastavnika. Ahmede! Adine, da li je to istina? Jest. A zašto to radite? Što vas boli briga? E pa bolja će vas briga kada vam ja snizim vladanje na dva. Joj, ja sam se prepogaćem se tresu. Molim, kako to razgovaraš sa mnom? Ovako kako vidiš. E sad je stvarno dosta. Sada ću vam obojci sniziti vladanje na dva. Završili smo. Doviđenja. Odsutni! Nastavniče, samo je Esma odsutna. Nje nema od početka nastave, ali je došla u školu. Tark,
Idi kod pedagogice i prijavi da se mi nema već dugo vremena. Izvinite nastavniče, mogu vam nešto prijaviti? Danas su Ahmed i Adin bili kod pedagogice jer su ponižavali nastavnicu biologije. Stvarno? Sada ćemo o tome popričati. Ipak ćemo o tome poslije odmora. Gdje ste bili vas dvojica? Šta vas boli briga? Molim, kako se to ponašate? Pa koga koji diš? Okej, ne želim da se raspravljam s vama. Hanna mi je rekla da ste se jako ružno ponašali prema nastavnici biologije i da ste išli kod pedagogice. Pa bili smo ja, Edin, Adin i Tark i ostali učenici. Ako vas zanima, bila je nastavnica. Uozbiljite se, jer ako se ne ozbiljite, ćete kod pedagogice. Ma nije ništa bilo nastavniče. Nastavniče, nije ništa bilo, vjerujte mi. Meni je Hanna rekla da ste ponižavali nastavnicu da ste išli kod pedagogice. Što ti je baš dobar ti? Kakvo je to ponašanje? Ahmede, odmah idi kod pedagoga. Dobar dan! Djeco, pregledali smo nadzorne kamere. Vaša drugarica Esma nije napustila školu, tako da sigurno je u nekoj od školskih prostorija. Kada se nastava završi, svi ćemo je zajedno pretražiti. Upravo sam Ahmeda htio poslati k vama na razgovor. Pa zar opet? Ahmede, pa ovo više nema smisla. Pozvat ću tvoje roditelje i obavijestit ću ih ako napraviš još samo jedan, pa makar mali prekršaj. Izbačeš ćeš biti iz škole. Jel ti jasno šta to znači? Izvinite, pedagogice, neće se više ponoviti. Šta ćemo sada? Joj, pa zar je moramo tražiti? Moramo. Mi smo se ružno ponašali prema njoj i zbog nas je nestala. Kuda da krenemo? Jadna Esma. Možemo kroz kuhinju, pa kroz tajni prolaz. Ja i Hanna ćemo krenuti suprotnim putem. Idemo do kabineta matematike. Nađemo se. Može. Izgleda da ova četvarca opet nešto muljaju. Moramo ih pratiti. Iraj, slušaj. Hajde iskoristimo ovu situaciju dok on traže Esmu da uđemo u kabinet matematike i da ga uništimo. Na tab ćemo napisat hvala na izbačaju, a vas dvojice dobar radi klupe i stolice. Može? Može. Da se slažem. Slažem se. Budete ta ideja. Neće mi še nikad pas na pamet da bilo kome kažu da će biti izbačan. E, brate, dosta priče. Idi. Hajde da nabacimo fantom, imate li? Imam. Da. Hajde, hajde, dođi. Radite? Jeste li vi normalni? Ahmede, jesi to ti? Kakav Ahmed? Ovdje nema nikakvog Ahmeda. Ne pravi se budala, sve smo vidjele. Momci, u nevolji ste. Vidjele smo vas kad ste stavljali maske. Idemo po nastavnika. Molim vas, nemojte reći nastavniku. Željeli smo osjet. Molim vas, molim vas. Vidi, Ahmede, sada zbog tebe neću više moći igrati igrica, bit ću ukazni. Neću više moći igrati Fortnite. Vidi, Adin, tvoj problem je moj problem, a moj problem ispade samo moj. Nećemo vas reći, ali morate da se pokajete i da popravite ovaj nered. I mi ćemo vam pomoći. Stvarno nije u redu da pravite ovakve gluposti. Sami sebi stvarate problem. U redu, momci, hajde sve da počistimo. Idemo, valjda su cure do sada i našle smo. U redu, idemo, hajde.
Pa šta je ovo? Gdje se nalazim? Koliko je sati? 20 propuštenih. Ključ. Gdje bi mogla? Evo ga. Samo uplašila. Izvini što smo bili bezobrazni prema tebi. I nama je žao. U redu je. Nadam se da ćemo se od sada više družiti. Ho. Naravno da hoćemo. Jo, blag se tebi, ti se bar naspavala. Bolje da sutra spavala. Sutra test iz biologije. Jeste se spremali za test? Daj baš, Treberko, bija samo misliš uči. Baš. Pusti, Hanela. Doći će cica na kolica. Ja. Idemo, zajedno ćemo učiti. A, hajde, štreberi, štreberi. Adina, znaš što je to malo žuto i laje iza kuće? Što? Pa retardira, ono pila. Edin 2. Dva? Od danas me zovite DRMR biologije. Tarik 3. Ja sam prekucao biologiju. Adin 2. Dva? Tu ne pada, sutra ćemo okretati, Jane. Anela 5 i Ahmed 1. A nastavnice, kako jedan? Znao sam sve. Pa eto, nisi imao ni jedan bod. Eh, to ti je karma, Ahmede. Anela, izvinjavam se za to što sam trekao da si štreberka. I mogu li te zamoliti da mi objasniš malo zglavkara? Prihvatam tvoje izvinjenje i naravno da ću ti pomoći.